Da li naše telo možemo da dovedemo do savršenstva treningom od kuće? Koliko su nam moderne tehnologije i aplikacije učinile život lakšim kada je treniranje u pitanju? Čemu da posvetimo pažnju? O tome razgovaram sa našom gošćom, fitness instruktor. Mi treningom kod kuće možemo da dovedemo svoje telo do savršenstva? Naravno da možemo. Naravno, rezultate da postignu rezultate i kod kuće. Sve više ljudi? Da. Pa da, i sada ima baš puno i sajt. Sačuvaju vreme. Online treninzi su super stvar, posebno sad u ovo vreme kada nam je sve dostupno na klik i na telefon. Tako da mislim da je to odlična opcija svakako. A šta te ljudi najčešće pitaju? Koje su njihove nedoumice? I šta je bitno da ti kao trener znaš o svakom pojedincu? I to su sve neka opšta pitanja. Svaka žena me pita za koliko vremena ja mogu da napredujem, da budem savršena. Naravno, uvek isti, zato što je svaka žena drugačija, svaki čovek je drugačiji i sve zavisi koliko će nekome trebati vremena, da li je neko trenirao pre, da li nije trenirao, kakve prve rezultate. I žene mogu da vide prve rezultate nakon mesec dana otprilike. Meseci dolazi definitivno do transformacije, da. Koje su to univerzalne vežbe koje svako od nas može da radi? Pa to su neke vežbe sa svojom težinom, plenkovi. To može da se uradi uvek i žene koje kažu da ne mogu da treniraju, imaš 10 minuta kad izađeš iz tuš kabine ili kad ulaziš u tuš kabinu, odradiš 10 čučnjava, 10 iskoraka, 10 skokova i eto, to je to. I to bude dovoljno? Pa ne bude dovoljno. Na mojoj aplikaciji su treninzi koji traju 20 do 30 minuta za kod kuće i treninzi za teretanu koji su totalno nešto drugačije. I ti treninzi kod kuće, ja ih vodim od početka do kraja i sve se stigne da se uradi za 20 do 30 minuta, 3 ili 4 puta nedeljno. Uključeno sve u jednom treningu. U tom treningu se radi i kardio, i stomak, i noge, i ruke i sve se stigne za 20 do 30 minuta kod kuće i dve salvete i podloga. Kreneš i nema dva treninga pa pauza mesec dana, nego ako hoćeš da vidiš rezultate, moraš trenirati u kontinuitetu i stalno. Ja sam jako stroga zato što znam... Moraš da budeš iskrenu i koliko je iskrena bitna? U mojoj aplikaciji ima i odeljak za ishranu gde žene mogu da pročitaju neke primere obroka za različite kalorije, smršaju da se zategnu. Tako da je fokus na tome, ali naravno da postoje žene koje žele da se ugoje i koje imaju problema da... Ciljna grupa su... Kućni treninzi su žene koje su starije od 35 godina, zato što one uglavnom nemaju vremena da izlaze napolje, imaju decu, imitivno devojke do 30-35 godina koje imaju vremena, koje vole da treniraju, koje vole da vide kako ja treniram, da im prenesem to neko. Pomenemo sve naše gledalce, šta im je potrebno da bi trenirali kod kuće? Za kućne treninge su potrebni prostirka ili peškir. Na šta si ti rezultat koji možda ovako voliš da istakneš kao... Imala sam i najponosnija sam zapravo. Pišu mi zato što žele, zato što mi se pohvale kako izgledaju, kako su se hranile, kako su odradile treninge, nađe ovo je super, ovo je super. Tako da sam generalno ponosna na devojke kojima sam promijenila svakodnevni život i fizičkom izgledu, zato što je to naravno jako bitno i to je svima prvo privlačno. I sve one treba da promene način. Negde u maju, u junu, da bi na primjer tomo... Da, kako ti reaguješ kada ti to... Pa pišu mi devojke u maju. E, nađe, idem 25. juna na more, može sad malo, samo ja kad bi... Ne, im kažem, može li sljedećeg 25. juna? Sad ovog 25. juna definitivno ne i objasnim im da to ne može, da one nisu trenirale pre... Koje su videle negde na internetu, pošto je pola toga lažno. Ti to možeš da prepoznaš. Tek kreću sa treninzima i nisu upućene u to, ne mogu. I onda one vide slip, je dovoljno vode, da budeš aktivna. To znači da ne ideš svuda koaktivan, pored tih treninga od 20-30 minuta kod kuće. A naravno, nedeljno je samo dodatak uz koji će ona još brže napredovati. Eto, to svako pravi da bude u boljoj formi. Hvala ti, Nađa, na izdvojenom vremenu. Hvala ti na svim savjetima, pa ćeš nam ponovno...